Prvo veliki pozdrav sve gledalce sa kanala Balkanska oštrica. Danas u izuzetnoj prilici razgovaramo sa gospodinom Nikolom Sandulovićem. Dobar dan gospodine, dobrodošli. Dobar dan Marko i pozdrav svim vašim pratiocima i gledalcima. Hvala vam gospodine. Danas u toku su protesti najavljeni. Opšte narod, sve narodni protesti, kako ih nazivaju. Šta se dešava, zašto je opozicija toliko odjednom razjedinjena? Vidimo, prvo je bilo priča, svi će ići zajedno u bojkot, pa onda su se neki isključili, neki su odustali. Sad odjednom vidimo da je ta priča potpuno propala. Šta se tu dešava? Marko, dešava se ono što se u principu dešava već desetinama godina unazad u Srbiji. Imate lažne političare, lažne opozicionare, ljude koji mešetare, ljudi koji imaju ličnu korist, ljudi koji zaista nemaju svoju političku strukturu i nemaju uopšte pravi cilj njihovog postojanja i obraćanja građanima i zašto su tu. Videli ste da su se svi u principu prodali. To je jedan pokazatelj niskog morala u politici i jedne laži i lažno predstavljanje sebe i političke strukture koje su predstavljene. Nažalost, smo došli u tu situaciju gde će narod Srbije morati da bude izuzetno surov i da se suoči sa time da svi oni koji su pokazali svoje pravo lice, su maske pale, da ih izbrišu iz svojih života i da više ne gube vreme da ne daju poverenje pogrešnim osobama i ljudima koji su eksperimentisali u politici, a zapravo sve zarad ličnog interesa. Današnji protesti su za mene neadekvatni po pitanju, pričam iz svog ugla, iz ugla republikanske stranke, jer sam saznao preko Facebooka i preko tih medija da sam jedan od učesnika i govornika. Zaista, ja ne mogu sebi da dozvolim i odluka stranke je bila da mi moramo da znamo ko je organizator tih protesta, šta su krajnji ciljevi i gde je naše učešće u odabiru pitanja i predstavljanja republikanske stranke. Jer ja koliko sam shvatio, to je bilo, naturena su neka pitanja koja se uopšte nisu bila u konsultacijima sa učesnicima, mogućim učesnicima tog protesta. Poziv Branka Dragaša na takav način da je sebe povukao, u stvari on je taj koji poziva i organizuje zapravo, je za mene jedan, kako vam kažem, neadekvatan način ponašanja bilo kog ozbiljnog čovjeka, a kamoli političara. Nije ovo skup da svako priča šta hoće. Ako je već opozicija trebala da se ujedini, da je trebala da izađe sa jasnim stavovima koji su prioritet u ovoj situaciji, ti stavovi su u tri tačke su trebali da budu postavljeni. Znači, svrgavanje ovog diktatora s vlasti, hapšenje njegovo i promene izbornog zakona, pojednostavljenje da može svako da izađe na izbore i da se prikaže šta može da ponudi srpskom narodu. To su bile tri tačke. Ulaženje sada u raznorazna pitanja koja samo bi zamutila vodu i odvukla pažnju građana na ono što građani očekuju, a građani očekuju smenu ove vlasti, hapšenje ovog diktatora, očekuju slobodu, a ne da se bavimo sad pitanjima da li ćemo u Euroaziju, da li ćemo u NATO, da li će biti Kosovo ovako ili Kosovo onako i sijaset drugih pitanja koje se a priori podrazumevaju od momenta kada se sprovede ova prva tri pitanja. Ja sebi nisam mogao da dozvolim da beli čaša takozvani politički i republikanske stranke uprljamo sada, posle 7 godina teške izolacije i užasnih cena koje sam platio i ja i stranka, da bi se pozicionirali u narodu kao zaista jedna od retkih, neću da kažem jedna jedina, jer ima puno pokreta za koje narod ne zna, imaju čiste političke stavove i imaju ciljeve zapravo zašto postoje, ne bih želao da to tek tako bacim pod noge. Znate, ne mogu da uđem da govorim sa nekim ljudima za koje znam da sarađuju sa službom i apsolutno sam siguran da su ovi protesti pod kontrolom službe, jer i taj takozvani organizator je znao da uzme novac kada su protesti ispred Pinka prestali. Znate, svećate se? Koje su trebali da budu protesti.
Ja sećam da je neko uzu 50.000 evra da se protesti ispred Pinka ne drže. Sad, ko su te dve ličnosti, setit će se građani, a i oni će se sami pronaći. Znate, nemojte da izigravate opozicionara i da zamajavate narod u ovoj situaciji kad je narod izgubio živce. Znači, izgubio je uopšte strpljenje da se neko igra s njima i da ih ponovo izvara. Jer to može da se okrene batina ka vama, mesto ka Vučiću, može da se okrene batina ka vama. Tako da, ovi protesti imaju za cilj jedno, kako vam kažem, urušavanje svakog ozbiljnog političkog lidera koji sa nekim programom bi mogao da zauzme stav, opšti stav narodnog nezadovoljstva i sprovede ga u cilju u kome treba. To je poenta. A poenta je da se to razjedini i da se taj gnev polako rasplinjava, jer svi znate da sam ja među prvima zakazao protest ispred Republikanske stranke za 21. na dan izbora. Tad mi trebamo da izađemo na ulicu, da se prebrojimo i da vidimo ko glasa za Aleksandra Vučića. Odmah posle toga, nedugo posle toga, možda prošlih dana, počeli su da se zakazuju ovi protesti. 5. i 6. pa mnogo 20. dan ispred našeg protesta, što je jasan pokazatelj šta je cilj i da služba gleda da razjedini sve to, neće da dozvole da ljudi dođu na protest republikanaca, jer republikanci znaju zašto dolaze na protest. Republikanci će biti tog dana glas naroda i mi izlazimo sa jasnim zahtevima. To je protest. Jasni zahtevi, precizni zahtevi i idemo dok se ti zahtevi ne sprovedu. I to je protest. I protest nije šetnja i idemo kući posle dva sata. Znači, mislim da će građani Srbije znati da cene proteste republikanca i da će znati da prepoznaju tu energiju i naš stav koji će zaista ići do kraja ispunjenja naših zahteva. Vidimo, neki ljudi su naprasno odlučili da izađu na izbore, podržali su neke opcije. Mislim, tu imamo neke koji su odavno odlučili, kao što je doktorka Jovana Stojković i tako neki. Šta je dovelo do toga da se odjednom takav zaokret, mislim, jasno nam je da službe stoji iza svega toga, ali možda bi mogli da dobijemo neko još malo logičnije objašnjenje. Pa dobro, mislim, doktorku Jovanu Jovanka, već kako je zovem, ona sam prozva Jovanka i Orlanka, u stvari Jovana, pa svima je, mislim, jasno, pa što je prekinula protest ispred Pinka? Zašto? A muž je avanzovao u centralnom zatvoru. Zamislite da neko ko je zaista opozicionar, da bi njen suprug mogao da radi tamo gde radi. O čemu se ovde radi? Kakva je to igranka? Sa kim izlazi na izbor? Sa grupacijom ljudi koje nose Motorola i koje su produžena ruka Aleksandra Vučića. To politička opcija. Branje, histerisanje i... Vi smatrate da je to osoba koja bi mogla bilo šta da donese i da doprinese? Molim vas. Meni je ona inicijalno bila onako jako interesantna, jako, što kaže, harizmatična, pričala je jednu antiglobalističku, onako meni dragu priču. Međutim, neki ljudi su vremenom, što kaže, iznenadili što nisu stali svi na jednu stranu, neki su se okrenuli tome da razjedine opoziciju, jednostavno. Da vam kažem, da nismo ni sad da se bavimo s njom. Mislim da ona totalno nebitna politička ličnost i figura koja može bilo šta donesu. Ona odigrala na jednu kartu, onu najprljaviju kartu po pitanju dece. Tu je svako slab. I ona je odigrala tu kartu, ne damo vakcine, ne damo ovo, ne damo ovo, ne damo ovo, ne damo ono. I bojkot, i oni su protiv sistema i evo ih u sistemu. Ja sam sakupljao pošteno potpise 2016. naša stranka i dobro znamo kakav je to krvav posao kad zaista dođe neko da vam da prave potpise 26 dana da sakupite 15.000 potpisa. I znam kako smo teško došli do financija da to platimo. Ne znam odakle sve manjima te financije i ko im daje te potpise, znači zaista je više toliko smešno. Ali ne lezi vraže, sve dođe na svoje. I svi ti veliki političari, samozvani, ona se već prozvala, bila premijerom, sećate se vi kakav je to bio cirkus, opšti jedan cirkus, gde sad više o politici se ne priča. To vam je ista branša, ala onaj što nije bio razumen, Miša Vacić, onda Bundica,
sav taj, kako kažem, isti sloj ljudi koji hoće da se igraju politike. Oni služe, oni su zec koji trči, oni odlače pažnju, oni pokazuju da u Srbiji Aleksandar Vučić ne sprovodi diktaturu, nego da postoji mogućnost da i druge političke strukture izađu na izbore, da im se omogući. To što Aleksandar Vučić posle pokrade i odluči kome će šta da daje, mi smo to skupo platili republikanci još 2016. sa 168.000 glasova. Pokazatelj svih lažnih opozicionara koji su zamajavali, sećate se prošle zime, svi smo šetali i govorili su bojkot. Ja sam dobro razmislio pre nego što smo kao republikanci izašli sa stavom bojkota. Jer opšte je poznata stvar da sad da izađemo na izbore, da su pošteni izbori, da se ne krade. Pa republikanci bi osvojili 15%. I onda kad neka stranka koja ima sigurne glasače i simpatizere odluči se na bojkot i kaže bojkot, a može da uđe, onda vam je jasno pokazatelj koliki smo mi zapravo opozicionari i nećemo da ulazimo u tu kaljugu i prljavštinu te političke scene. Ali šta hoću da vam kažem? Pojavili su se svi ti koji su bili za bojkot. Evo, izlaze na izbore. Izlaze. Doktorka Jovana još ranije to najavila, a neki su naprasno, što se kaže, u minut do 12 promenili odluku. Na koga tačno mislite? Pa ima tu, juče javno i govorila o tome gospođa Mila Alečković, da će ona podržati suvereniste. Sad, otkud odjednom ta i tolika podrška suverenistima? Ja ću vama ovde ekskluzivno da dam, Marko, jedno obaveštenje za javnost. Izbegavao sam već zadnjih mesec i po dana da se javno oglasim putem medija. Ali građani Srbije moraju da znaju. Republikanska stranka je totalno se ogradila od svih delovanja i izjave gospođe Mile Alečković, koji je, videli ste, od bega i razlaza sa gospodinom Dunđerom, pa od bega i razlaza sa gospodinom Dragašom. Na kraju je i kod mene dočekala da prekinemo saradnju sa njom. Prekinuli smo saradnju s njom iz prostog razloga, jer je, videli ste, ona je sa mnom zajedno nastupala i dobila je ponovo popularnost neku tog imidža opozicionara pravog. Međutim, i ona je paralelno sa mnom razgovarala i sa gospodinom Radulovićem. I Mihajlo Todić, naš potpredsednik, je išao na razgovor s njom, video kad je Radulović izlazio iz njene kuće i tako dalje. Da bi ona objasnila to veče nama da, eto, gospodin Radulović je došao suprugno samo da bi se upoznali. Upoznavali se 3 sata kod njene kuće. Mislim, sve je bilo jasno i onda je pokušavala meni da proturi priču zašto bih ja bojkotovao. I onda sam ja objasnio da postoji u politici data reč, da postoji poverenje građana koje vam daju, da vas procenjuju kao čoveka i kažu ovom čoveku verujem i dajem mu svoj život i budućnost svoje dece u njegove ruke. Na moje pitanje, kada je počeo da priča o izlasku na izbore i kad sam rekao, Mila, ja mislim da zaista nema smisla. Izašli ste ispred građana i rekli ste bojkot. Ja ne mogu to da radim, ja sam kao jedan odgovoran političar, stojim iza svojih reči, jer nije politika ovaj tren, postoji budućnost i trebate da puno toga uradite da bi vam građani verovali i stekli poverenje. Dobio sam odgovor da ona ima lični svoj interes, da ona mora da uđe u parlament, bori se za svoje dete, ima lični interes. I ja sam pitao, ne znam kako ćete to promeniti ako vama... Mislite na oduzeto dete? Da, na oduzeto dete. Ne znam kako ćete to promeniti s time ulaskom u klupu poslaničku i tako dalje. Da bi finalni razgovor bio da ona meni rekla, da sam ja rekao, ja imam moralnu obavezu prema svojim glasačima, biračima i simpatizerima, uopšte građanima Srbije koji me slušaju i možda me i trpe ili ne trpe kada dajem intervju. Rekao sam, ja imam moral svoj politički i ljudski i neću da nikad to uradim, da izneverim poverenje. Dobio sam odgovor od nje da u politici nema morala. Tog trenutka, ja sam iz kurtoazije, mi smo nas i dalje pričao, za ovo sve što sam iznao postoji svedoci, bilo je 4-5 ljudi tu, ja se nikad ne služim lažima. Znate šta, ja sam i prenebegao i njene koje kakve izjave da... Eto, ona mene ne poznaje i u nekim komentarima i njenim volšivnim izjavama da, eto, ona ne zna ništa o meni, ja
dolazi toliko puta kod mene kući, toliko stvari me pitala i toliko informacije htjela, čak i to veče, šta ja mislim, šta će se desiti ako se izbori, da sam ja ne rekao, zaista mi više nismo partneri da bi mi mogli da pričamo i da vam ja iznosim podatke i da vam dajem informacije tek tako, što bi vi koristili na svoj način. Mislim, ono je jedno veliko razočarenje opšte narodno. Moje nije, ja sam imao jednu malo dozu, kako kažem, nepoverenje, jer kogod je bio s njom, svi su se razišli. Svi su otišli iz tog razloga i to pokazuje njen lični interes. Znači, ona izlazi, koliko sam čuo sa Radulovićem. Da vam kažem, svako u životu nosi svoju sramotu i svako u životu neka se pravda za svoje postupke. Ali hoću da kažem da na način na koji ona misli da pliva kroz politiku, mislim da je ona politički završila. Ne možete da, znate, da meni govorite da ja trebam da odgovorim na Dragašove neke provokacije koje ona izmislila da nisu bile, tereći da ja uđem sa Dragašem u neku raspravu, a da ona pri tom ne reaguje kada je neko nju pozove, ona kaže, neću se baviti. Znači, kao vam kažem, nije politika da gurate narodu ispred nosa šta ste vi i da li ste to vi. I da li vi zaista posjedite toliko znanje i za koga se već to krijete i natrate. A da ne dajem, kao vam kažem, da ne dajem više prostora, jer građani Srbije interesuje vjerojatno neke druga pitanja koje hoćete da postavite. Hoću samo da znaju građani Srbije, Republikanska stranka nikad više neće doći u situaciju da sa gospođom Milom o bilo kakvoj budućoj saradnji uopšte polemiše, a kamoli da je ima. Znači, mi nismo politička struktura koja se bavi pojedinim stvarima. Mi hoćemo čiste saradnike, politički ispravne ljude, zrele ljude, ljude od reči. I ako ne bude bilo takvih koji mogu da ispoštuju te naše uslove, mi ćemo ići i dalje sami. Mi imamo jednu zdravu i nacionalnu politiku i ja uopšte nemam bojazni za naš uspeh. Koliko je ta njena priča o tom namernom sabotiranju te opozicije tačna, da je došlo do disperzije opozicionog jezgra koji je teo zajedno da uđe u taj bojkot i da sruši ovu vlast? Da li tu ima logike da su trebali svi zajedno da izađu i kad je prva ta cigla pala u zidu, da su vremeno svi krenuli da se izvlače i da svako gleda svoje interese? A ko je to prva cigla? Nemojte, molim vas, da brkamo stvari da je prva cigla Sergej Trifunović. A to je prvo nije političar, to je glumac. Da. A nije glumac. I u politici je loš glumac. A ostali? A koji su to ostali? Radulović, opozicionar koji zna da je na pokradenim 168.000 glasova 2016. godine ušao zajedno sa Boškom i sa Sandrom Rašković-Ivić u parlamentu. Na pokradenim glasovima Republikanske stranke. I to imamo mi sve dokaze. Ja sam sve to javno pričao i dan danas pričam. Niko od njih nije seo da me demantuje da nije tako. Koliko su oni zapravo suverenisti? Pa da vam kažem, oni su suverenisti onoliko koliko sam ja globalista. Oni su pripadali sistemu koji je globalistički. Sistem koji je bio pljačkaški. Sistemu u kome su bili učesnici. Bili su akteri političkog života i donošenja odluka u sistemima protiv kojih se sada bore. Oni nisu apstinenti bili. Su bili aktivni učesnici u političkom životu, dešavanju i odlukama koji se odrazio na svakodnevni život građana. I sad su se jedan puta svi nešto su se preokrenuli. Kao što se Aleksandar Vučić preokrenuo iz radikala šoviniste, nacionaliste, destruktivno, koji je palio američke zastave, nemačke zastave, Evropske unije, okrenuo se upravo evropejca. Kakve su to nebulozne priče? Molim vas, vi se rađate kao opozicionar i umirete kao opozicionar. Ideologija je mnogo teška politička zamka. Zato postoje političari i postoje mešetari i postoje kalkulatori. Oni su kalkulatori, nisu oni mešetari. Mešetar treba da ima iskustvo i treba da zna na koji način će kada da odigra i kako. Ali oni su, kako vam kažem, jedni kalkulatori koji imaju samo lični interes. Jer zamislite njih sve zajedno te, eto, i da ne ispane sad Radulovića, ja mu se zahvaljam što je on onda, što se tiče mene, reagovao i kad je rekao gospodin Radulović uhapšen i sve, ja sam mu se kao čovek, pozvao sam ga i zahvalio sam mu se na to. I bilo je jako dobri nastupi za vreme ovog skupštine dok je trajalo vanredno stanje. Dobro, to je bilo
ipak ima i posljednički imunitet i sve, bili ste, nikom od političara nije falila dlaka s glava, samo meni. Ali nekoliko tih poslanika samo i stalo, svi ostali su se priklonili velikom vođi. Ali šta hoću kažem, ja sam pozvao gospodina Dulovića i zahvalio sam se. Na ljudskosti i deo meni odgovorio, nema na čemu i ja sam siguran da bi vi. Bez obzira što se mi politički razilazimo, bez obzira što ja apsolutno se ne slažem sa njegovim postupcima u politici, sa sviranjem gitare u parlamentu i takvim brukama, stojimo knjiga, ovaj se smeje, Pinokio, ne Pinokio, ne znaju da artikulišu svoje političke ciljeve, jer je program, kako da vam kažem, sirovo je napravljen u smislu da se samo replicira, samo se ponavlja. Delovanja njihovog programa nisu, kako vam kažem, u skladu sa onim što rade svaki dan. Nije bavljanje politikom da izađete i vam omogućava poslaničke mesto i da pričate i da komentarišete tu. Politička delovanja su različite vrste. Evo, sada vidimo, ako ne prođu, kako će da opstanu politički i da rastu politički kao što smo mi. U totalnom medijskom mraku, u pritisku, u pokušaju ubistva i svega, Republikanska stranka raste. E, da vidimo koliko su značajni političari, koliko imaju, kako vam kažem, tu harizmu i tu iskrenost da prepoznaju građani Srbije i kažu, čekajte, pa ja hoću da verujem ovom čoveku, ovaj čovek mi deluje da govori istinu. Pa zato je dobro došlo sve ovo što se desilo. Ovo je super. Jer su maske počele padati. Tako, građani Srbije, nemojte da ste očajni, nemojte da ste razočarani, budite srećni, jer ste se vratili sa kraćeg puta. Zamislite da ste se uhvatili srcem i dušom, svi onako izašli sve, i oni vas prevarali u najkritičnijem momentu, kao što vam se desilo 5. oktobra. Pogledajte šta je uradio Tadić. On je posle 5. oktobra vratio SPS u život i postavio ih u vladu. To su strašne stvari, da imate velike očekivanja. Kažete, hvala Bogu. Neće ovi izbori ništa promeniti. Održali se, ne održali se. Ušli ti kvazi opozicionari u vlast ili ne ušli. Ide novi izbori. Narod će biti sve nezadovoljni. Ništa se neće promeniti sa tim pajacima Vučićem koji će ući unutra. Politiku će i dalje sprovoditi Vučić. Oni nemaju, kako vam kažem, oni nemaju taj svoj stav politički, nemaju taj program politički, ni ljudski koji mogu da se suprotstave Aleksandru Vučiću, ni u Skupštini. To ispadne lakrdija, ispadne cirkus. To se pokazuju ženski donji veš, nose se kamen s ramena, sviraju se gitare, crtaju se crteži. Pljuvanje, vređanje. Sve se svodi, samo ne na ono što treba. Jasni politički stavovi, znate, konkretne stvari, dokazi kad izađete da govorite ispred Skupštine, pa iznesete dokazi, kažete, ja vas optužujem, vi predsednice parlamenta ili vas ministre, optužujem za to, to, to i to. Pogledajte građani Srbije, onih vaših 5 minuta, pogledajte šta je ovo. Videli ste, ja sam im više muke zadao kao opozicionar koji nisam imao u medijima, nego oni koji su bili i u medijima, i na televizijama, i u Skupštini. To pokazuje zrelost političku, to pokazuje vašu snagu, to pokazuje vaš moral i vaš krajnji cilj. Njihov cilj je ulazak u parlament. Poslanička klupa, poslanička plata, imunitet poslanički, eventualno neki dogovor za neko resorno ministarstvo koje neće ugroziti diktatora i kog je već toliko dovoljno opljačko da više nema šta da isisa. Znači, građani Srbije, ošte nemojte da kako vam kažem, da se demorališete i da kažete jao, pa ovo, pa ne, kažete hvala Bogu, pokazali su se svi na vreme. Na vreme. Mislim, čak sam čuo i do te mere, juče dobio informaciju da čak i da je Boško Bradović bio za to da se izađe, međutim, da je bila velika svađa u stranci kod njega i da... Da je popustio na kraju. I da nije tela da popusti, da još postoji to zdravo jezgro i tako dalje. Aha. Mislim, tako čujem, a ja ipak imam uvek dobar izvor informacije. Da ne pričamo kako su saradnju do pre 2-3 meseca imali Boško i Vučić. To, mislim, ajde da ne ulazimo u sve to, ali to je sve, kako vam kažem? Ovo je štrajk i ovo je farsa. Pa dajte. Pa videli ste kakav sam izašao ja iz bolnice i zatvora. Nisam ličio na čoveka. Čovek se šetao i nosili mu ćevape i... Hvala tamo u živoj i tako dalje. I jedan put se promenio, misionarski se promenio sa stavom da gleda drugačije. Eto, pomirljiv stav imamo, mi ne želimo sukobe, mi on... A do juče si lomio stakla, ulazio sa testerama, dogovoreno u televiziju, lupo na skupštinska vrata. Da li isto ulogu Sergej igra?
Sergej ima, kako vam kažem, istu ulogu, samo, kako vam kažem, tri stepenika niže. On je onaj klasičan pajac, ono, znate, onaj klovn kad dođe ispred kralja, pa onda maše i zabavlja goste koji dođu. To je on. To njegovo ono mešetarijanom pričom, nudili mi 500.000, nudili ovo. Što ne kaže da je tražio od Aleksandra Vučića da mu daju prostor, da mu poklone prostor za pozorište u Beograd na vodi. Da je to bio prvi razlog njihovog sukoba. Što se to krije? Kad je ovaj rekao, mogu da ti izdam, nego ti dam. I što on dokazuje, ne mogu da ti dam, da je njegov Beograd na vodi i njegov Đukanović i svih onih mafijaša koji peru tu novac, delimično i Dodika i tako dalje. I njegove te ljubavnice, poznate estradne zvezde ovde u Srbiji, da je neimenom je sada. Oni misle, šta, mi ne znamo ništa, mi smo slučajno zalutali ovde. Tako hoću da vam kažem, ono što sam uvek govorio, politička scena se svela na bivše i sadašnje lopove, na nove pajace, mešetare koje su pod Vučićem i skroz na drugom pustom ostrvu su republikanci i republikanska stranka. Koje je protiv svega onog što oni zastupaju. Protiv globalizma, protiv homoseksualizma, satanizma, prevare, laži, manipulacije, krađe, pretnje, ubistava. Svega. Oni će se dogovoriti oko bilo čega. To je kao, vi ste suverenistička opcija. Apsolutno. Da li im postoji još neka suverenistička opcija kod nas? Idemo, imamo na listi 17 opcija se nudi, koje kakvih. Da li postoji još neki suverenisti u ovoj zemlji? Kako uopšte Sjedinjene Američke Države gledaju na te naše opcije ovde? Marko, ja ću da budem surovo iskren, kao i uvek. Sjedinjene Američke Države sa ovom novom administracijom, jedina stranka sa kojom imaju kontakte i čije mišljenje uvažavaju i svakodnevne, je Republikanska stranka u Srbiji. I oni to znaju. I dobro zna Aleksandar Vučić i kakve su urgencije bile i ko se sve javio. Kad ste vi bili u problemu? Kad sam bio u problemu. Znači, nemojte uopšte da šire te lažne. Ne bi vas ni pustili da nije bilo... Nikad u životu, ja sam za njih već bio mrtav čovjek, određen čelija broj 5 i završili smo priču. Korona, zavari, kovčeg i doviđenja, prijetno. Da se lažemo. Kao u Kini. Pa prevarili ih je, što je više od pola sveta je pisalo i reagovalo. Videli ste, na televizijama sam bio. Brazilu, Portugal, na grčkoj televiziji, italijanskoj televiziji, kubanski državni sajt, engleske sve medije, američki mediji, ruski mediji. Gospodo, pa znači, ipak ja nisam taj narkodiler kriminalac kako pokuša Aleksandar Vučić da me predstavi godinama i ovo njegova banda, prava narkodilerska banda. Znači, ipak nešto se tu ne slaže. Dijametralno se razlikuje od svega onog što oni iznose. Ali šta hoću da vam kažem? Ja sam pokazatelj svih nezavisnih medija i čiste političke strukture smo mi. Znači, nema ostalo drugi suverenista. Pa ja, koliko znam, niko nas nije kontaktirao. Svi znaju naš stav koji je, kako vam kažem, izuzetno čist, izuzetno otvoren i konkretan prema ovom sistemu, prema komunističkom sistemu koji je bio i prema budućnosti u kome treba se biti. Komunističkom, globalističkom sistemu koji je dan danas... Satanističkom. Komanduje ovom zemljom. I Srbija, ukazalo se da je Srbija bila učesnik jedan tih nestajanja dece i tih monstruoznih satanističkih obreda koji su se odvijali. Niko nije to otkrio, niko nije uhapsio lekare, niko nije uhapsio one ljude koji su davali krštenice i izdavali lažne papire za decu koja su odlazila i prodavana iz Srbije. Imate neka saznanja o tome? Pa imamo o svemu saznanja. Samo, kako vam kažem, nekad je, kako vam kažem, autodestruktivno za našu politiku da iznesem neka saznanja jer ću im dati upozorenje da će sklanjati određene vrste dokaze koje mi već posjedemo. Kažem, sklanjaće do momenta dok mi ne budemo došli na vlast. I onog momenta kad budemo došli na vlast, Republikanska stranka će takve monstruozne stvari, dokaze iznesti Srbije da će Srbija biti dugo, dugo u šoku. Onda će shvatiti pod kakvom šapom smo živeli, kakvi su ti modaliteti vlasti bili. I do koje mere monstruoznosti, pljačke, osijane su se ponašali ljudi koji su se nama slatkorečivo obraćali preko TV. A imamo satanisti i pedofili u vladi. Apsolutno. Što se, zašto gospodin Jurić ne iznese, ko je taj političar koji je... Zašto stvarno to odugovlači se? Koga ucenjuje? Šta tražiš? Cenu veću? Da, tako deluje. Objasnite mi.
Jel imate? Iznesite. Jel se bojite? Evo, ja ću da stanem u zaštitu vas i Republikanska stranka i sve one zemlje koje podržavaju rad i politiku Republikanske stranke u Srbiji. Ono, raščistite. Vidite kako ja kažem. Aleksandar Vučić, jedete s drogom, evo droga. Radite sa zlatom, evo zlato. Evo 10 testeri proizvode, evo i zlato. Crno na belo. I nemamo mnogo priča. Mislim da mi mistificiramo stvari za koje mi znamo ko je pedofil sve u srpskoj vladi. Mi znamo ko su pedofili, mi znamo ko su narkomani, mi znamo ko su homoseksualci, mi znamo ko su satanisti. Sa imenom i prezimenom, od prvog do zadnjeg. Prema tome, nemojte da mistificiramo. Je li broj veći? Mnogo, mnogo. Mnogo veći. Mnogo veći. Ja vam kažem, Srbija će biti u šoku onog momenta kada mi budemo došli na vlasti, kada budemo izneli sve stvari s dokazom i procesuirali javno te ljude da sami priznaju. A morat će da priznaju. Ne zato što će neko da im čupa ruke, nego zato što će dokazi biti toliko, kako vam kažem, direktni da... Brutalni. Nema levo i desno. Što sam treba da vam kažem? Molim vas, građani Srbije treba da shvate da je ovo vreme čišćenja, političkog čišćenja džubrišta politike koje nam se toliki dugi niz godina nagomilala u kući. Ušli su nam u kuću. Džubrište nam ušlo u kuću. Nije išlo samo ulicom, nego je provalilo i vrata u naše živote. I ovo mora bude raščišćavano. Ovaj period od danas, pa sledećeg godina i po dana će biti jedno ogromno političko čišćenje ne samo u Srbiji, nego i na Balkanu i uopšte u svetu. To je period koji ne možemo da izbjegnemo. I ovo batrganje, dovođenje mediokriteta u politiku narkomana i mogu da kažem slovo retardiranih osoba, psihički obolelih, iskompleksiranih, je moralo da dođe. Jednostavno, moramo da platimo ceh. Kafane u koje smo se opijali, tukli i mirili. I sada se kafana zatvara. I gazda koji beži, hoće da naplati račun. I to je taj trenutak da više ne može Marko da se izbjegne. Nema više glume ovde. Sad svako pokazuje svoje lice. Očajnić, Radulović, Mila, doktorka Jovanka Orleanka, Trifunović, Sidruj Šapići, mislim o Čedi, Borisu, Zoranu Živkoviću, da li trebam da diskutujem? Da li treba da diskutujem o George Clooneyu koji nas je... On je glavni krivac za ovo. On mora da odgovara. Onog momenta kad je abolirao SPS, Zoran pokojni Đinjić me nije slušao kad sam mu rekao uredbom moraš da ukineš radikale, SPS i ju. Uredbom kao što su oni vladali. Sad na vihoru oslobođenja naroda, na entuzijazmu, na nadi koje je narod probudio se, moraš to da uradiš. Nije uradio. Platio je glavom da bi došao neki bosanac i zauzeo Srbiju i pomirio se sa našim krvnicima uvek u život. I malo je bilo to, nego nam je drugog krvnika još gorek, s njim se dogovore i predao mu sve poluge vlasti. I Dačića i Vučića je vratio i stvorio Boris Tadić. I on je evo sad u nekom drugom filmu, to je taj drugi film. On reživa sa svojim glumcem Isto Trifunovićem i polupijanim Živkovićem, koji je nesetan, ne zna ni kako se došao do mesta premijera i zna se šta je uradio za to mesto. Da je uživo onim vinogradima koji su onako diskutabilni, a koji ćemo kad mi budemo došli da rešimo, on gura prst u oko, ne samo narodu, gura prst u oko ovim strukturama političkim koji znaju istinu i koji neće da ćute i nećemo se praviti ludi. Mi se nećemo praviti mrtvi. Ni za Đelića, ni za Dinkića, Vlahovića, Cvetkovića, gospodo, oni mora da shvate, oni mora da shvate. Ja mislim da je u narodu Đelić i Dinkić uvek zauzimaju prva dva mesta, kad se gleda. Nemate, ima tu, imate vi gospodine i Labusa tu, ima tu mnogo čega još, svašta ima tu. Ima tu toliko ljudi iz Koštuničine vlade. To da, jasno. Nemojte da se mi igramo, čekajte šta ćemo sa Danicom Drašković, šta ćemo sa Vukom Drašković. Sa Danicom koji ima invalidsku penziju od 41 dinara prima u odboru 700 i nešto hiljada. Da, mnogo je tu ljudi. O desetinama stanova po Beogradu, lokala, otetih i svega drugog što je vuklo za to. Otkud oni vladi? Koja ste i politička struktura? Pa nema vas u stranci, nema vas pet. Koga oni lažu?
Čedomir Jovanović koji... Da, da. O čemu pričamo? Čovjek je toliko se više izopačio u komentarima. I onaj, oni, ovaj premijer bivši, oni su trebali idu kod logopeda da pronauče pričaju da... Ne znam šta da im uradi, izvede čarapu iz usta da bi ih razumeli. Mislim, malo onako karikiram i sve, ali sam ljut, mislim, ljudi koji nemaju, kako da kažem, elementarno izražavanje kao političara, da ih neko edukuje, da ipak trebate da pričate bez govorne mane. I tikova, ko što ima Maja Gojković. To su sve ljudi, znači, to više govori o njihom psihološkom profilu. I ovome, kao ovome vladaru, što se smeje, plače, preti, obećava sve živo, vređa nas sve i tako dalje. Kući plače i vrišti u Jajincima. A ovde glumi Silić. Mnogo je teško vreme ispred Srbije, ali i istorijski trenutak koji ne smemo i nećemo moći da preskočimo. Lažna opozicija se pokazala, građani Srbije treba najoštrije da ih kazne na takav način, treba da ih izbrišu iz svoje života. Ne trebate ni da ih jurite, da se svetite, samo te izbrišite ih, kao da ne postoje. Prema tome, kao vam kažem, uživajte u vremenu koje dolazi, ružno zvuči, jer je ovo čišćenje. Kao kad imate veliki post. Jedno moralno čišćenje, jedno političko čišćenje i značite ko će ostati na političkoj sceni i onda ćete birati. Ali birajte ovog puta kako treba, jako odgovorno, jer ovog puta u godinama kojima jeste, više ne birate za sebe, birate za svoju decu. Odgovornost pokažite prema svojoj deci, nemojte više da imate svoj ego. Vi ste šansu, kad kažem moja generacija, šansu smo propustili 2000. kad smo dozvolili nekažnjeno da se formira ponovo jedna crveno-crna koalicija uz pomoć prikrivenog Borisa Tadića koji je zapravo evo, pokazalo se gde je pripadao i gde je pripadao. Jasno. Ovako jedno pitanje se nameće samo po sebi. Ko nas je toliko podelio? Vidimo, podelili smo na 100 strana, vidimo tu listu, vidimo... da li je to maslo državne bezbednosti? Mislim, sigurno jeste. I koliko je ta državna bezbednost sama podeljena? Čini se da tu ima 20 frakcija u samoj toj jednoj službi. Šta vi mislite o tome? Kako to funkcioniše? Finalnu podelu srpskog naroda je napravio upravo Vučić. To je finalno. Mi smo se stalno delili, ne da je Bože da se bi složio. Ono se je pratilo, mogu da kažem, slobodno vekovima. Vekovima, ne. Problem je što su komunisti imali jedan jasan stav da uvek naprave razdor mržnje među Srbima. I videli smo sada i svi da u finalnoj priči da su Srbi bili krajnje žrtve komunističkog režima. Da su se svi izvukli iz tog grotla koko toko, bivše republike, mi smo ostali zadnji. Aleksandar Vučić je podelio Srbiju, više ne možemo da se služimo onom rečenicom, ja nemojte da nas neko podeli, mi smo se podelili. Kao društvo, mi smo duboko podeljeno društvo. Društvo koje se podelilo na bogate, na bezobrazne, osione, na starlete, na homoseksualce, na manipulatore, na ubice i pljačkaše, s jedne strane, i na druge strane na bolesne, uplašene, razočarane, očajne i razorene srpske populacije. To je sada to. I to su te dve grupacije srpske populacije koje su totalno dijametralno različite. Koliko službe strane i domaće imaju ulogu u tome? Veliku. Veliku, da? Veliku imaju. Mogu slobodno da kažem da čak više imaju domaće službe. Koje su opet pod uticajem stranih. Tako je, nego stranih. Obračun zaista sa dubokom državom, onim institucijama koje su pomagale iz Evrope ovo što se dešava. I vi ste videli, ko je nas opljačkao? Pa nas je opljačkala Evropa. Nepovoljnim kreditima koje Aleksandar Vučić uzima 3 puta više nego bilo ko koji je njihov član Evropske unije. Zelenašenje klasično, subvencijama koje su totalno van logike svake, a kamoli i van ekonomske isplativosti, da vi dajete subvencije nekom stranom investitoru po 10.000, 12.000 evra, čak i više po jednom radnom mestu, a naši radnici rade tamo za 200 evra i na kraju se pokupe i odu sve, ne plate ni zemljište, ne plate ni poreze, ne plate ništa. To znači da je bio dogovor sa vlašću, jer nijedna vlast koja radi u interesu Srbije,
uvek gleda da je u pozitivi, da je to uvek krenete sa mišlju da su oni došli da zarade, da izvuku korist kod nas, ne zato što nas vole. Pa dobro, gospoda, ako će već korist izvučite, izvučemo mi veću korist. To je taj, kako vam kažem, nacionalni ego koji mora da ima svaki političar koji misli da se bavi politikom i da štiti interese Srbije. Toga ovde nema. Ovde se bagatelisalo, ovde se daje rudna bogatstva, videli ste. Zemlja se prodaje budzašto sa prikazivanjem lažnog vlasnika, a zapravo ste vi vlasnik. Aleksandre Vučiću kao PKB i kao Beograd na vodi, kao hiljade i hiljade kvadrata raznoraznih poslovnih prostora i miliona kvadrata stambenog prostora koje se zida sve u kombinaciji braće Vučić i tog konglomerata oko njega. Zvonka Veselinovića, Radojčića. A kartel cel. Kartela ovoga mučenika i izbije Gašića i tako dalje. Privatizovao čovjek Kruševac. Ergele konja, zamislite, crkve zidaju jedni drugi. Toma Nikolić zida crkvu. On zida crkvu. Okajanje čega? Grehova. Koja sad ulogu ima Toma Nikolić? Šta je on? Ili ima on bilo kako više ulogu u političkom svetu? Toma Nikolić je imao sad skoro jednu ulogu kad je plako i molio i kad je preuzeo, to ću kažem za ekskluzivu, možda nešto što je bilo vrlo važno za Aleksandra Vučića, nećemo baš do kraja. I ovaj, da mu opet nije dao to što jeste. Toma Nikolić je u džepu kod Aleksandra Vučića. Toma Nikolić i Aleksandra Vučić su vezani zajedno optužnicom za ratne zločine. I oni su predviđeni da idu za Hag. Vlasti koje bude republikanska stranka odlučivala, mi ćemo ih isporučiti za Hag. Znači, oni su viđeni za ozbiljna krivična dela i zločine protiv čovečnosti. I jedan i drugi. Znači, postoje dokumenta u Haškom tribunalu o tome spremna? Postoje. Kao što postoje dve završene istrage u Interpolu što se tiče Aleksandra Vučića za pranje novca i za promet narkotika. Lično sam video. Imamo jako dobar prijatelj, nažalost, preminuo je u januaru mesecu, je vodio lično tu istragu i završene su te dve istrage za njega. Toma Nikolić je jedan pajac, jedan falsifikator koji mu se smejali za diplomu, u nedelju mu je izdata diploma, da ga je Jova Bakić, onako fino ga je isprozivao sve što jeste, čovjek koji je od grobara postao predsednik države i postao grobar Srbije. Čovjek koji sedi nezakonito u tuđoj kući i građani Srbije plaćaju ne znam šta. Od Dragice, ne spod Dragica, da sazna da više nije predsednik. Dragicini fondovi će biti među prvima pod istragom i tu nema uopšte, nema zadrške, kao što će biti Tomislav Nikolić isto pod istragom za razno razne manifetluke, davanja mita i svega. Ilegalne izgradnje i svega. Neka, imaće priliku da se brani najpoštaje. Niko ih neće gurnuti u ćeliju pet kao mene sa otrovom sarinom. Imaće jedan zaista kulturan pristup, čak ih nećemo ni privoditi dok ne daju izjave, dok se dokazi ne pokažu. Čak nećemo ni tako se ponašati. Ali budite uvereni, Marko i građani Srbije, svi koji nas prate, da će, rekao sam, od 90. godine, sve do dana danas, svi akteri politički koji su radili na urušavanju državnih interesa, nacionalnih interesa građana Srbije i same države urušavali stabilnost našu, ekonomsku, teritorijalnu, verujte mi, svi će biti procesuirani. A što ovima sa pre 90-ih, koliko je udbaških pristalica ili članova UDBA prešlo u današnje strukture u... 90%. 90%, sad to kažem. 90%, pa to je isti sistem. Morate da shvatite da to nikakve promene se nisu desile. Znači, sve je ostalo isto. Baš tako. Bukvalno. I evo, vidite, ovo je kulminacija svega iz 90-ih. Koji je produkt 90-ih? Šešelj, Dačić, Vučić, Tadić, Vulin. Sve su tu produkti... Udbaške produkte, da. Sve, Dinki, sve su to produkti i sve su to deca komunizma. Ja sam na mom Facebook profilu objavio sve koje se od njih dete komunizma. I Dačić, i Dinkić, i Vučić, Prešićka. Svi, Marko Đurić, svi ima, Vuk Drašković, sve, gospodo, vi shvatate da ste vi u jednom okruženju komunističkih nastavnika, onih ljudi koji su oslobađali Dedinje od 44. do 46. tako što su upadali, ubijali gazdu, uzimali ženu, stavljali je u topao krevet, još i jeli iz njihovih tanjira.
oteli kuće, oteli preduzeća, oteli živote, prognali prave Srbe, dijasporu našu zlatnu, intelektualnu srpsku su uništili. Ja hoću da ih vratim, a ne da ih vratim da ih neko ucenjuje i reketira ovde ko što radi. Nego kažem, gospodo, prvo da vam vratimo i izvinite za ono što vam se desilo, evo vam ovo vaše što je. A ne da mi određujemo koliko to vredi, neka on odredi koliko to vredi. Pa kaže gospođa Mila da dijaspora podržava, da podržava suvereniste i... Koga podržava? Nju? Dajte malo. Dajte da se uozbiljimo, molim. Ko podržava njenu politiku? Šta je ona, političa? Ko je problem? Šta je? Dajte, molim se uozbiljimo. Sve je super, lepo, sve ona se poziva na muža, sve na... I tako da. Nemojte, neću da ulazim... Da ne bi bilo, vidite, ja sam čutao 2 meseca, ne bih uopšte, pitali ste me moj politički stav. I ja ne mogu da izbegnem neke odgovore, jer sam čovjek koji uvek iznosim istinu, neću da levo i desno. Ne, koliko je dijaspora ima podršku? Pa dijaspora, ona od dijaspore nema podršku. Znači to, dajmo da se razumemo, dijaspora više nije naivna. Dijaspora je iskorišćena, izmanipulisana, opljačkana od raznih preporoda, počeo od Miloševića, Šešelja, Vuka Draškovića. Oni su opljačkali Srbiju. Oni su dijasporu srpsku opljačkali, jer su im govorili bajke, ljudi su se nadali da se vrate svoje zemlje, nadali su se da je taj agonija komunističkog režima i smrti i otimanja koje su oni predstavili da je prošlo. Međutim, videli ste da nije. I da je to jače nego ikada. I srpska dijaspora, ne znam, verovatno ima i drugih političkih struktura koje imaju sa njima kontakt. Ali ja mogu da kažem, što se tiče nas, Republikanske stranke, da imamo fantastične kontakte sa srpskom dijasporom. I u Australiji, i u Kanadi, i u Engleskoj, i u Nemačkoj, i u Austriji, u Americi. Znači, mi imamo zaista, i ja tu uvek mogu da dokumentujem. I ogroman odziv je dijaspore bio, i pisali su pisma i gospodinu Trumpu i svima, onog momenta kad je sproveden zločinački akt na Damu. I to su stvari koje vi odmah vidite koliko vredite. I koliko vas zaista hoće dijaspora srpska. Jasno. Što se tiče kripto države Srbije, celo tog projekta, šta možete kažete o tome i kako je vaš pogled na celu tu priču? Pa za mene je to špekulanski, apsolutno jedan, mogu kažem, pokret, jer Branko Dragaš ima pokret na političku strukturu. Mislim da je to još jedna u nizu mogućih prevara za Srbiju i srpskog naroda. Mislim da je to jedna katastrofa i apelujem na sve normalne ekonomiste, trezvene ljude koji znaju kako monetarni fond uopšte funkcioniše i kako ekonomija funkcioniše, na što se vezuje, zašto postoje berze, zašto postoji zlato kao garancije i tako dalje. To je kao Bitcoin, to je špekulantski kapital koji prikriva raznorazne protivzakonite radnje. Vi nikad nećete imati pravu vrednost novca, pravu vrednost zlata. Šta će biti merilo? Ko je taj što će elektronskim putem da vas kontroliše? U čemu je razlika? To se ljudi uglavnom pitaju. Pa kripto država i čipovanje, to je jedan korak između. Aha, aha. Kako misli da funkcioniše kripto država ako nije elektronski povezano sve? Elektronski, totalna, kako vam kažem, kontrola nad ljudskim bićem je čip. Gde će da vas neko isključuje i uključuje kako se bude osjećao. I koliko mu bude trebale populacije da živi u određenom delu zemaljske kugle. Znači, ako smo zvali kripto države korak, a to je potpuna digitalizacija. Apsolutno. Vidite šta nam je 5G mreža donela, digitalizacija donela, mate ne, vidite. I vi mislite da je ovo vreme normalno, ova kiša i ovog sve. Te molio se. Ko na dugme kad krene? Nemojte, pustite to. To je sve ovde. I s kojim pravom? Ko je to? Što Skupština nije zvanično odobrila? Svi se potpišu za 5G mrežu. Mi ćemo to, verujte mi, uopšte me ne interesuje stav Evrope i koliko će imati politički protivnika zbog toga 5G mreža, dolaskom Republikanske stranke, neće postoji. Sve ono što je loše, prvo ćemo dokazati naučno, ćemo dokazati da je loše. Da ne bi bilo da smo mi samo anti-protiv. Isto za čipovanje i vakcine. Pa čipovanje, vidite. Mi do te mere smo protiv da mi više smatramo da nema mesta razgovora o tom. Vidite, čim vi razgovarate o tom, vi dajete možda mogućnost da se ta mišljenje promeni. Promeni, da. Nećemo da razgovaramo o tome.
Uopšte, znači, nema mesta govora. I za vakcinaciju isti stav? Ma, isti stav, apsolutno stav. Kad budete vakcinisali svoj decu, kad budemo videli kakve su reakcije za 2, 3, 4 godine, možda ćemo i mi doneti odluku da se vakcinišemo. Ovako, vakcine te koje su se dokazali širom sveta kao pogubne za decu, a molim vas, imao sam, evo, slučaj, moram da kažem, jedan strašan slučaj, prepoznaće se akteri, porodica, te nastradale devojke. Vakcine protiv gripa su pokazale da su pobile toliko ljudi. Znate? Znači, strašnih stvari je tu bilo. Da ne kažem neka druga vakcina koja je prouzrokovala kod zdrave osobe multiple sklerozu. Protiv hepatitisa B. Primila je mlada devojka zdrava vakcinu. Protiv hepatitisa B i dobila? I posle godinu dana dobila je multiple sklerozu i umrla je posle godine u najtežim mukama. I ono i priča za autizam da izazivaju, to je sve tačno. Sve se pokazalo. Zašto poslušajte gospodina Donalda Trumpa šta je rekao, to je kakvo iskustvo imaju oni lično, porodično u vezi toga. Pogledajte slike koje se pokazuju, kakve su reakcije na telu, pečati, crveni, raspad kože i svega. Dokazano je da vakcine, ove sada koje se nudili da u sebi sadrže 11 elemenata izazivanja različitih vrsta bolesti, najgorih, od AIDS-a, multiple skleroze i tako dalje. To su užasne stvari, Marko. Tu nema igranja. Ko je glavni finansijer toga? Bill Gates i Soros. I neko hoće da se poigra ovde sa srpskim narodom. I ja trebam da ćutim na to. I treba da pričamo o Euroazijskoj uniji ili NATO-u, a ovo prolazi ispod. Ili Svetskoj zdravstvenoj organizaciji nikojim aspiracijama. Amerika se povlači iz finansiranja Svetske zdravstvene organizacije, da je jedan od najvećih finansijera, jedne godine je bilo 420, drugi je bilo 650 miliona. Povukli su se, a mi dajemo novac od gladne Srbije, šta radimo? Kome dajemo novac? Da bi napravili vakcinu koja će više Srba pobiti. Sve jasno. Što je, tu nema uopšte, kako vam kažem, nema mesta. I svako ko pokušava da dobije politički poen na tu temu, dajte narode, odmah ga izbrišite. Ovde nema rasprave o tome. Nema, kao, šta mislite, gospodine Sandrović, kako šta mislim? Pa trebam da mislim uopšte o tome. To je isto kao kad me pitaju, kao, jao, šta kažete za beogradske izbore i kao, asfaltirali ulicu u radikalizaciju. Čekajte, ima struje, o čemu vi pričate? To se valjda podrazumeva. Pa ne pričamo o tome. Znate, neko me vraćamo 16. vek da bi ja, znate, gubio vreme pričati o nekim stvarima koje su van pameti, van logike zdrave. Idemo napred, 21. vek. To loše, pokazuje loše, ne pričamo o tome. Je to pogubno za moju naciju. Ajmo odmah, ko je odgovoran za to, ko je samo pomislio da nam naturi to. Taj ko je pomislio da nam naturi, treba da bude u zatvoru. Ana Brnabić je trebala da bude u zatvoru za mnoge odluke koje je potpisala. Ona misli pobeći će. Gde ćete da pomenu? Oni su posle globalisti, to je jasno. Pa dobro, ali vidite, ja ih neću pustiti da prođu nekažnjeno. Da, mora se promeniti dosta toga. Nemo, mislim, da vam kažem, sad je samo odluka na narodu. Da li narod hoće da kazni te vinovnike njihovog života lošeg i izaberu pravu stranku koja će da sprovede njihovu želju i volju? Jer ja sam tu, ja sam sluga naroda da sprovodim njihove želje. Nije narod moj sluga da otimam poreze, da se življavam, otimam kuće. I da ja dam, ne dam, kao što ovaj radi. Ja sam taj da slušam. Gospodine, narod vas nije terao da se bavite politikom. Vi dobrovoljno dolazite da budete sluga narodu. A zašto hoću da budem sluga narodu? Ne zbog para. Nego zato što to narod hoće, je dobro i za moje dete. Jer svako gleda sad iz perspektive kako on živi i kako hoće njegovo dete živi. Pa valjda ogromna većina ima, kako vam kažem, taj svoj ego da živi bolje. To je ogromna razlika između mene i svih tih političara. Nema ucenjivanja, nema pritisaka, nema dogovora. Interes Srbije je isključivo na prvom mestu. Kad ste već pomenuli te globaliste, sataniste i ostalog, dokle je stigla borba predsednika Trumpa na tom polju i da li ovi protesti u Americi koji trenutno dešavaju ovi sukobi, da li je to usmereno protiv predsednika Trumpa i da li to može doći do građanskog rata u Americi? Dobro pitanje. Ceo postupak protiv globalista je došao u treću fazu.
mi kao republikanci, ja kao predstavnik Unije te republikanca Balkana, sam bio duboko involviran u ceo taj program koji nije počeo sad. To je definitivno je pripremano, dugi niz godina je počeo se svodi pre 2,5 godine. Prva faza je bila da se pozicioniraju i da se označe koji su ti ljudi duboke države i ti koji su glavni akteri po ćelijama širom sveta. To je bila prva faza. Druga faza je bila da počne sa njihovim hapšenjima, kao što je i počelo da se stavljaju u kućne pritvore, kao što je Papa Merkelova, kanadski premijer, i Bill Gates, Soros i tako dalje, koje su te glavne karike. I treća faza, ova završna faza koja treba se sprovede, to su suđenja javno. Da su mnogi dobili ponudu ili će biti javno obeleženi i nosit će taj žig i otići od svog sveta kao takvi, ili su mnogi izvršavali samoubistva koje hiljade samoubistva izvršeno to ovde sa Srbije krije. Donald Trump je krenuo u nešto što se nikad nije desilo od kada postoji sveta i veka, jer nikad se nije nagomilalo toliko zlo, toliko je bilo otvoreno, čak su najavljivanje dolazak samog Satane na zemaljsku kuglu. Svećate se, najavljivali su otvoreno i to je nadalje onako već, pa dobro. Pojavit će se na nebu. Pojavit će se, šta će se pojaviti na nebu? Pa hologram, to je priča. Tako je. Hologram i kaže, evo ga, sad više nije Bog nego Satana. Sad ćemo sada, sad ćemo razvat, pedofiliju, homoseksualizam, ubistva, Sodom i Gomora, kanibalizam i sve drugo što vuče sa time. Znači, nema porodice, nema smeha, nema radosti, nema života. Više nije život smisao, smrt je smisao, patnja je smisao, nema radosti, nego muka. Sve se okrene. Da bi jedna određena grupacija preživjela, pustili u tom satanizmu da se ljudska vrsta samo uništi, veličala bi se smrt i zlo, ne život i sreća. I on je odlučio zajedno sa gospodinom Putinom i sa Johnsonom iz Engleske da se to sprovede. Ovo sada što se dešava u Americi je isključivo upereno protiv njega. Jer oni su shvatili da je zadnji čin suđenje svega, to je razotkrivanje totalno. Shvatili su da gospodin Trump neće podleći ucenama ni za predsjedničko mesto, ni pretnje po život i bezbednost njega i njegove porodice. Novac, ne možete nuditi milijarderu, pošto je to već, kako vam kažem, degutantno do te mere, jer nema potrebe. I odlučili su se na ovo. U čemu je razlika, kad pogledate i sam 5. oktobar koji se dešavao kod nas? I šta se dešavalo u regionu po svetu kad su se rušili ti, kako oni nazovu diktatorski režim? Libija, šta se desilo? Videli ste. Gaddafi nije više teo da bude marioneta. Šta su napravili, tako je. Videli ste, sve je dobilo neku sasvim drugu konotaciju. Oni vas imaju medije, sve su se organizovali, sve. I napravili od vas šta hoće. Pa šta rade meni godine? Pa šta rade? Satanizuju. Pa satanizuju mene, moju porodicu. Predsednik države me nazove me narkodilerom u otvaranju u vrstu nekog pogona, zamislite pred ambasadorima, da kad dobije krivičnu prijavu, onda beži, onda sudija ga vadi, sudija ulaze krivično delo, kao, ma nije to ništa. Do te mere ide. Hoću vam kažem šta se dešava. Ovo je prelazlo već, Amerika već ušla u građanske nemire. Na ivici građanskog rata gospodin Donald Trump je dao direktivu da se vojska umeša. Da vam kažem, ovde ne može da se stvar završi šalismo. Ovde je organizovano bilo da iz drugih gradova i država, Sjedinjenih Američkih Država, dolaze u druge i da ruše. Znači, nisu to građani tog grada koji su to radili. To su mahom maskirane osobe, plaćene osobe, oni što se zovemo emigranti. Kao sa emigranti, možda imamo ovde, da. Tako je, zamaskirani. Paravojne formacije. Jer, vidite, Hillary je puštala da dolazi svako u Sjedinjene Američke Države. Gospodin Trump je rekao, čekajte, kakvim pravima, on je ovde ilegalno. Da je podneo zvanično zahtev i sve, pa da mu dam papira. On je ušao ilegalno. I gde je problem? Kako su ušli migranti kod nas? Ilegalno. Šta očekujete sutra kad ja budem bio na vlasti? Šta, da se mazim s njima? Spakujem ih u autobuse, u avione i vratim ih tamo odakle su došli. Poništim srpska dokumenta i trajnu zabranu imaju ulaska u Srbiju. Doživotno.
I šta ću biti ja? Ja ću biti za ovaj deo ostatka duboke države u Evropi. Pa vidite ga, on je nacionalista, on je šovinista. Ma kasapin. On je kasapin, on je sve. Ali mene ne interesuje šta će oni da kažu, mene interesuje da ja spasim srpsku decu i srpsku naciju i srpsku teritoriju. To je moj interes. Šta će reći ta globalistička mafijaška organizacija? Neoliberalna, da. Ne, to neoliberalna i liberali kao što već imate ovog jednog. Videli ste jednog liberala ovde kod nas, naš Stolić. Sve mi je jasno. Šta propagiraju? Gde je napredak te politike? U čemu? Znači, ovo što je usmereno direktno protiv gospodina Donalda Trumpa. Mislim da su se zaigrali previše, jer vojska, što je uvek glavni i zadnji oslonac svake države, je veoma, veoma duboko vezana za gospodina Trumpa i oni su shvatili ozbiljnost situacije. Ja sam siguran da će 2021. bračni par Clinton biti uhapšen. Tako je po onome što sam ja čitao koje godine, kako i kako. I prste u nemire u Americi upleo i Aleksandar Vučić i Soroš i kineska mafija i svi oni, pa mislite odakle se finansiraju? Vi znate da postoje ljudi koji u Americi su snimljeni da daju keš novac za ljude koji izlaze na demonstracije. Vi ste videli da se ulaze u Mercedesove salone i steruju se automobili. Kradu se free shopovi. Ne kažem free shopovi kao što gledam nas, nego krade se hrana, krade se odeća, krade se sve. Jesu to demonstracije protiv nekoga ko treba da bude novo izabrani predsednik. Jer pljačka demonstracija, jer ubistva policajca koji izađe na ulicu i zgaze ga kolima, jer to demonstracija. Šta je to? To je jedna anarhija, jedna sila, jedno opšte haotično stanje, gde će hteti perfidno opet da zamene uloge na svoj način, kao što su radili svo vreme demokrate i Clinton. Pa palec i crkve. Sve. I ko je to gospodin Trump kriv za to? Ajte, molim. Demonizacija. Pa nemojte, sutra, čekajte, sutra ako izađemo mi na proteste, izaćemo Republikanska stranka i pojave se huligani Aleksandra Vučića i razbiju, ukradu patike i sve. Kakve to veze ima sa našim političkim protestom. I od toga se ugrađujem, to rade šta hoće da probaju, kakve to veze ima sa mnom. To nema nikakve veze sa mnom. Imamo naše političke zahteve, imamo proteste zbog čega smo tu i naši protesti isključivo politički, ne huliganski, razbojnički i destruktivni. Znači, to je potez duboke države u Americi. Apsolutno. I to će se desiti i ovde ukoliko Aleksandar Vučić bude video da gubi vlast. Da gubi vlast. To je... Građani Srbije treba da znaju i ne smeju da uopšte dozvole sebi da se upecaju na to. Ali može migranti da počnu prave nerede ovde ili... Sigurno, i migranti, i navijači, i sve. Vidite se da su navijači postali biznismeni. O čemu pričao mi ovde? Pale se baklje u sred pandemije, sve policijsko čas, koji dira? Niko, snimci postoje, sve. A hapsite deku i baku koji su izašli, više ne mogu da izdrže, možda su i pobrkali dementni. Vi hapsite i kažnjavate ih sa po 100.000 dinara. O čemu se ovde radi? I misle da ćemo mi da čutimo. Da treba normalno čovjek da čuti na takvu? Normalno da ne treba. Ne treba čuti da ustane sve Srbije cela i da se odbrani od tih huligana. Tih razbojnika koji su sad fakat postali jedan sinonim srpskog društva. Starleta je postala prestižna... Titula. Tako je. Kriminalci su postali in, koji dolaze priča o politici. Čuva Aleksandra Vučića, molim vas, ispred predsjedništva. Ljudi koji su osuđeni za ubistvo u Pančevu. O čemu mi pričamo ovde? Pogledajte uopšte face koje se pojavljuju tu. I oni misle da ih se neko boji. Da vam kažem jednu stvar. Mislim, zaista smo došli u tu fazu da nema više igranja, nema više sklanjanja, nema više zamena teze. Zna se ko šta radi i kako radi. Podeljeni smo, okej, ajmo da, kada nas ješ neko podelio, ajmo da vidimo ko će kojim putem da ih. Znači, prema tome, da sumiramo pitanju gospodina Trumpa. Da će biti, da li čekate nove eskalacije? Da, da. Će vojska moći da kontroliše to? Mislim da će vojska se brutalno uračunati sa njima.
I mislim da, da će tek onda početi medijski linč gospodina Trumpa. Mhm, mhm. Znači oni žele da, da pojačaju krvoproliće da bi ga što više satanizovali Trumpa. Tako je. Tako je. U to, u tom smislu će to, u tom pravcu će to to ići. I tu je ozbiljno kineska mafija je involvirana u to i ozbiljno finansira. Sve to, mislim, tu nemojte ošte da imamo dilemu. To neki... Nemo ošte dilemu da imamo. To neki pantan ušte ima u Hong Kongu. Možda pokušavaju da... Tako je. Jer oni su optužili Ameriku da je za to i sada oni, na jedan perfidan način, kaže, pa eto i vama se desilo, eto mi nemamo veze s time. Pazite to. Pustite tu, tu, tu priču, tu, tu istočničku lukavu politiku, podmuklu ušunjavanja i polako zauzimanja svega. Prvo počnu da vam jedu insekte oko vas, buva švabe, pa vam jedu mačke, kerove i onda jedu vas. To je tako, mislim, malo da, da se ovaj, ceni humor, ali je to tako. To je zaista tako i mi smo dati njima na poslužavniku. Zbog jednog čoveka koji računa da će to biti njegov, njegova zadnja životna stanica bega od odgovornosti i od besa srpskog naroda. Ali mu neće poći za rukom. Ja vam poručujem da god bude pobjegao, Republikanska stranka će ga juriti do, do kraja života i dovešće ga kao maltene Artukoviće što su doneli ovde. Sudit će mu se makar, makar tri dana pred smrta će mu suditi srpski narod ovde. Zakon sudija u ime srpskog naroda bit ćeš osuđen za sve ovo što si nam uradio. I ti i ova bagra oko tebe. Neće biti niko, niko neće biti izuzet iz toga. Zavite mi. Mnogo su nam zla naneli, to traje decenijama traje i došli smo do, do momenta da su brat na brata, sin na, na, na oca. Počeli su deca da govore svojim roditeljima, budeš li glasao za Vučića, nikad ti više u kuću neću ući. To vam tvrdim. Jer sam bio... Ja sam počitao sad neke komentare, smeo sam sve, ako bih zanimljivo. Kažu, ljudi, sakrivajte lične karte babama i dedama i Vučić neće pobediti. Ne. Taj dan sakrivajte lične karte babama i dedama i Vučić ne može da dobije izbore. Nema veze to da sakrivali, ne sakrivali, oni će koristiti podatke koje imaju, to da znate. Ma dobro, to je karikiranje. Da, mislim, to je već krađa je unapred, znači dogovorena i tu, tu nema uopšte dileme. Onda će, da će nekdo oko 60% da to tako pokradeno, a on nema ni, ni 17% zajedno sa svima njima zajedno. Znači, nema to, to je rasulo, totalno jedno. Abstraktno je pričati o poštenim izborima i abstraktno je uopšte učestvovati u tome, da budete gori od goreg. Znači, ja ću više da dam, da podmitim, više ću da pretim, šta više ću da kradem, šta da bi pobedio bandita. Znači, bandit može samo da pobedi bandita. Normalno, čovjek od bandita beži, je li tako? Neću imam posao sa idiotom. A vi treba budete, znači, veći ludak od ludaka da bi se taj ludak plašio gore ludaka. To vam je tako u izboru. Prema tome, svi koji izlaze na izbor. Svi koji izlaze. Vidite, to su svi potencijalno, pošto Mila voli se bavi psihologijom, svi se potencijalno u podsvesti poisto većuju sa Aleksandrom. Psihopatologija. Da bi isti taj, je, njih nije sramota da uđu u to kolo. Ako igrate u kolo, imate normalno kolo, imate kolo sa ludacima i vi uđete u to kolo igrate. Znači, podsvest vam radi da negde u podsvesti pripadate toj grupaciji. I to je normalno. Prav čovjek, normalan čovjek, zdrav čovjek, vaspitan, se sloni od toga i kaže, čekajte, ja neću da učestvujem ovde. I to vam je jasan pokazatelj, prosto, tako Marko? Ne, nema tu mnogo filozofije. Gledajte stvari jednostavnim očima. Gledajte stvari kućnim vaspitanjem. Našim nekim tradicionalnim razmišljanjem. Neka oni nas kaže smo mi zaostali, nek smo mi plemenski obeleženi, ali to je ispravno. Sve dok se znalo deda kada sedi na, na čelu stole i kada on dođe svi u stanu da, da on prvi uzme kašiku, do tad smo bili nešto i neko. A sada kada uzme unuk i ubije babu i dedu da bi nasledio nešto i uzeo sve i ode u zatvor posle toga, ne došli smo do ovde zbog toga što gledamo na televiziji i sve što gledamo. Znači, svako normalan i jole normalan političar sa stavom, ideologijom, sa jednom čistotom, svojom, ljudskom pre svega, pa posle političkim idealima koji se ne uklapa u kriminal, kada će gospodo, ovo je kriminal i ja neću da legalizujem kriminal. Svi koji učestvuju na izbore legalizuju buduću krađu Aleksandra Vučića.
svi tu. Nema, ma nema pardona uopšte, nemojte, ne postoji izgovor. To, da se čuje naš glas, koji je vaš glas kada vas preglasaju u skupštini? Koga lažu vam? Isključujem mikrofon tamo. Pa koga lažu vam? Pa šta su oni promenili? Maja, čao, isključujem. Pa šta je, molim vas, Obradović promenio s onim kamenom s ramena u skupštini? Šta je promenio? Još ga ovo ismevala, kaže, uneli ste kamen protiv zakonita u skupštini. Šta je Radulović, kad je svirao gitaru, ono, svi su se smeli, šta je promenio? Šta je promenilo zakon, oni mu se smeju, isključe ga, ili ga izbace, ili onaj buzo s pištaljkom. Sem cirkusa, šta možete da napravite sem cirkusa? Da je opozicija bila prava, svi smo trebali da idemo na jednu zajedničku listu. Zajedničku listu izbora, okej. Idemo na zajedničku listu izbora. Vidimo koliko će ko da osvoji. Pa onda imamo svi kontrolore, pa pratite onog sa džakom, pa odete u Republički zavod za statistiku, pa uključite sve kamere, instalirate se tamo, pa se instalirate u RIK, pa u onome što nosi džakove od glasačkog mesta do tamo gde se broji, pa i gledate sve 24 sata, pa pozovete posmatrače, oni koji su drugačiji od posmatrača OEPS-a, koji su svi plaćeni i koji su svi u dogovoru, pa vidite kako se onda drugačije. E, onda, okej, nek se posle opozicija razilazi sa svojim programima i s onim što će da nudi narodu. Ja sam to predlagao pre 2 godine. Ko je na to pristup? Niko. Zašto? Pa zato što to nije interes njihov. Lakše me da uzmu mito od Aleksandra Vučića i još platicu i uvek će ga moći ucenjivati da mu prođe neki zakon u skupštini da glasuju i da se ne pojave. Evo, lova, super, šta je njega briga da par stotine hiljada evra uzme stotine miliona evra. I to je toliko prosto i sve. I ovde nema, ovde bojkot, nije bojkot samo Aleksandru Vučiću, to građani Srbije treba znaju, to je moja jasna poruka. Ovo je bojkot svim njegovim mešetarima i ovima koji su s njim izašli. Svi zajedno sa Aleksandrom Vučićem, ovi koji sad izlaze na izbore, moraju da idu u političku prošlost. Jer su pokazali svoje pravo lice. Nema oproštaja. Nema nismo razumeli. Nema pogrešili ili hteli smo dobro narod. Mi da ste hteli narodu dobro, vi bi bili uz narod koji bojkotuje. Koji neće više se plaši nikoga. Koji neće da bude gladan, koji neće da bude bolestan. Koji neće da naturaju vakcine. Koji neće da dovedu migranta koji će da mu siluje ćerku. I koji neće da se oprosti od svog deteta da odlazi dete da bi živelo bolje. To je jasna poruka. To treba bude poruka svima. I svi treba da se pojave 21. kad budu republikanci pozvali na protest. Jer ja ću da komuniciram sa narodom, jer narod će da komunicira kroz mene, jer narod će da dobije reč da govori, a ne spisak neki. Dajte mi, ja ću da pustim čoveka da govori koji ima zaista pravu muku. Ne treba meni ovde ništa. Shvatate, Marko, nije poenta mene. Ovde je poenta nacionalnog interesa. Ovde je poenta sudbine srpskog naroda se odlučuje. I tad počinju pravi protesti. Od 21. pa nadalje počinju pravi protesti, pravi bunt srpskog naroda. Polako, pa ćemo da vidimo dok ćemo da dođemo. Već ćemo, možda narod neće hteti da izabere i da kaže, pa mi nećemo, mi molimo ovako da živimo na ivici života i ivici kriminala. A mislim da nije tako. Mislim da će se mnogi iznenaditi koliko će ljudi biti 21. na pravom mitingu. To je pravi miting, to je prava opozicija, pravi zahtevi i sa krajnjim ciljem. Ne, prošetali smo, sedite kući, popite malo vode, ležite, spavate, sutra je novi dan. Jasno, hvala vam puno, gospodine Sadoviću, na vašem vremenu i na ovom gostovanju. I dotakli ste se danas svih onako bitnih tema pomalo. Hvala i vama, Marko, i nadam se da će građani Srbije shvatiti ovu moju poruku na pravi način i da zaista budu surovi u svojim odlukama kome će sutra dati glas i poverenje. Jer sada se pokazalo sve i mi više nemamo vremena za bilo kakvu vrstu eksperimenta. Hvala još jednom. Pozdravit ćemo naše gledalce, pa do nekog sledećeg viđenja. Prijetno.